Hello svima! Danas isprobavam najčudnije grickalice koje sam pronašla u Nemačkoj. Kupila sam više stvari nego što sam i planirala, iskreno neke me već plaše. Pravilo je jednostavno, sve moram da probam i na kraju biramo pobednika. Tako da, ako vam to zvuči zanimljivo, obavezno bacite like i hajde da krenemo, da se ja mučim umjesto vas, da vam kažem šta je dobro i šta nije. U redu, samo da vam pokažem, pre nego što zapravo krenemo, imam ovu torbu. Ovo je puno, apsolutno puno. Možda sam malo poludela sa tim, a htjela sam što više stvari da nađem različitih, tako da šta da radim, šta je tu je. Ok, izvlačit ću, neću ni da gledam. U redu, prva stvar je... Ovo su kokice sa ukusom jabuke. Chupa Chups su izbacili kao kokice sa čudnim ukusima, tako da hajde da otvorimo pa da vidimo da li će uopšte biti dobro. Prvi je test mirisa. Ne osjeća se ništa, ali pogledajte iznutra, nekako zelene su. Ajde da probamo. Ne znam, ne osjeća se ništa specijalno. Ok. Ok, nekako, znate ono kada iskokate kokice i one stoje 1-2 sata i onda postane taj čudan ukus zastareli, tako to ima ukus. Ne osjećam jabuku, možda sam osjetila minimalni ukus. Nema onaj ukus jabuke, nego onaj tipa, ako znate sok jodi, eto. Taki neki ukus, ali jedva se osjeti. Ne znam, ne osjeća se ništa. Ok, ovome bi dala tekstura 4 od 10, miris 3 od 10, ukus 5 od 10. Da li bi ponovo kupila? Ne bi. Ne. Sljedeća stvar je... ne, ovoga sam se bojala. Ovo su pečurka chips. Shiitake pečurke chips sa wasabijem, kao hrskave su. Tako da, hajde da otvorimo. Bojim se i da pomirišem. Najveći strah u ovom videu mi je da se ispovraćam. Baš se bojim, ali ajde. Evo kako izgleda. Ajde uzmite malo. Njam. Dobro, ne miriše loše. Ok, uzimamo pečurku. Ok, miriše. Naježila sam se. Ok. Zašto ovo radim? Ovo je ljuto. Ok, prošlo je ljuto. Na prvi ukus je baš ljuto. Nije loše. Osjeća se malo ukus pečurke, ali ne onih običnih. Nemam pojma da opišem iskreno, ali je jako ljuto na prvi ukus, kao verovatno zbog tog wasabija. Ocenila bi... Tekstura ovoga bi dala 7. Jeste hrskavo baš i ima ukus kod je sveže. Ukus bi dala 5, 4, ne sviđa mi se nešto. Miris, da, miris je malo sumnjiv. 2. I da li bi kupila ponovo? Ne bi ni kupila sada da nije ovaj video u pitanju. Ovo je... Ajmo, idemo dalje. Sljedeća stvar... Ok. U redu, ovo sam kupila jer mi izgleda čudno, a i slatko. Ovo su kisele Starburst gumene bombone kao. Baš su slatke, iskreno. Tako da imam visoka očekivanja. Vidjet ćemo. Otvaramo. Ok. Izgleda baš lepo i vibrantno. Ok, ovo izgleda zapravo ekstra. Jao što je slatko. Ok. Ja, baš je medeno. Ispašće mi. Dobro, miris. Miris je prelep. Baš je lep. Ne znam ni da opišem, iskreno. Ok, da isprobamo. Jako je žvakljivo, moram da kažem. Ali je jako slatko i jako je lepo i lepa je tekstura. Ok, mislim da imamo prvi pozitivan review. Tekstura previše je žvakljiva možda za moj ukus. Nek bude 8 od 10. Miris 10 od 10, ne mogu da opišem. Kao kada uđete u radnju slatkiša. Takav, onako, dobijam dijabetes samo kad mirišem ovo. Znači 10 od 10 je miris. Ukus, recimo 9 od 10, mogu da kažem. A da bi kupila ponovo? Možda, iskreno, baš je slatko. Evo još jednom da pogledate. Jao, što je lepo. Baš je slatko. Idemo dalje. Još jedna kokice. Vjerojatno će biti kao ove prošle, ali nema veze. Opet je ista verzija Chupa Chups, ali ukus Coca-Cole.
To meni zvuči apsolutno odvratno. Kokice i Coca-Cola. Gde to ide zajedno? Ja ne znam, apsolutno ne znam. Otvaramo. Uf. Dobro. Ne sviđa mi se taj miris uopšte. Evo kako izgleda. Izgleda kao one karamelizovane kokice. Ajde, uzet ću jednu što ima baš puno. Gle ovo. To. I smrdi jako. 3, 2, 1. Okej. Okej. Bolje su od jabuke, svežije su od jabuke, smrde, ukus se osjeća Coca-Cola, ali previše šećera. Ne sviđa mi se. Tekstura može biti 8 od 10 jer jeste svežije. Miris, neću uopšte opet da pomirišem, to je 0 od 10. Možda sam ja osjetljiva, možda nisam, nemam pojma, ali meni se uopšte ne sviđa. Ukus 2 od 10. Uglavnom ne bi opet ovo kupila. Jako je čudno i mislim da Coca-Cola i kokice ne trebaju da se mešaju. Vi mi pišite da li se slažete sa mnom ili molim vas objasnite mi zašto bi mislili da Coca-Cola i kokice treba da idu zajedno. Ja to ne mogu da shvatim. Dalje. Plup. Okej. I ovo je još jedna pozitivna stvar. U redu. Izgleda veoma čudno, zar ne? Izgleda kao šta je ovo? Ali to je zapravo štapići sa čokoladom i od gore ima oni kamenčići kao što pucaju. Tako da, hajde da otvorimo. Za ovo sam uzbuđena. Ima miriše na plastiku, onako baš plastiku. Evo ga, unutra ima 3 komada. Otvorit ćemo jedan da ga probamo. Okej, interesantno. Čekaj. Miriše na onu jeftinu čokoladu. Na onu baš, znate ono o čemu pričam, ona jeftina čokolada, onako, ajde. Znate šta, se čuje? Ne znam da li se čuje, ja čujem u svojoj glavi jako pucketa. Nije ukus jeftine čokolade, zapravo je baš lepo. Još jedna pozitivna stvar. U redu, onda za ovo bi dala, za teksturu, nije nešto mislim jeste crunchy, šta ja znam. Recimo 7 od 10 za teksturu. Za ukus dala bi 7 od 10. Za miris, da, miriše mi kao ta jeftina čokolada što mi se uopšte ne sviđa. Daću 3 od 10. Da li bi kupila ponovo? Što da ne? Iskreno ok je snack i taman su sva 3 odvojena jedno od drugog, pa imaš kao porcije. Kao. Stavila sam je u krilo i izvlačimo. Ovo je bilo na popustu za 1 evro. Čekaj, da li je istekao rok? Nije istekao rok. Ali, ljudi, samo pogledajte ovo kako izgleda. Izgleda kao stari flips, kao buđavi smoki ili nešto. Ne, ovo nije smoki. Ovo su freeze-dried gummy candy. Ne mogu da se setim kako se to kaže kod nas, tako da bit će negde na ekranu. Cosmic Sweets. Nikad u životu ovo nisam videla, niti sam probala. Ne znam kakva će tekstura uopšte biti. Vidjet ćemo. Bojim se. Da, gledaj. Da, izgleda kao neki smoki. U redu, uzimam rozu i zelenu, očigledno, pošto su zalepljene. Evo kako izgleda izbliza. Kesi ima miris kao Haribo gumeni medvedići. Ovo jesu navodno gumeni medvedići, ali su kao freeze-dryevani, zato izgledaju ovako. U redu, čing, živeli. Ja ovo moram da pljunem samo malo. Apsolutno ne. Ima ukus kao one bombone što ti da neka random baba na ulici. Znate one što su već... kako je odvratno. Nikad više. Apsolutno nikad više. Tekstura? Nije mi se uopšte svidjelo što je ovako. Tako da 1 od 10. Ukus -10 od 10. Miris je, ajde, ok, jedini 6 od 10, recimo. Da li bi kupila ponovo? Ne, hvala. I ne ponovilo se nikada. Hvala lepo. Sve gore od goreg izgleda. Sljedeća stvar u ovoj kesi. Ljudi. Ovo su tortilja, rolovani čipsevi sa ukusom guacamole ili avokada. Ja mrzim avokado. Ovo ima ukus avokada. Ok, što pre uradim to će biti pre završeno, tako da hajde da otvorimo ako može. Evo ga. Ok, prvi test mirisa.
Ima miris na roštilj neki. To me je jako šokiralo. Evo ga kako to izgleda. Dobro, superiška. Okej. Neću završiti. Hvala lepo. Ovo je ljuto. Zašto je ovo ljuto? Nije toliko strašno koliko sam mislila da će biti, ali mi se ne sviđa, apsolutno mi se ne sviđa. Za teksturu dala bi 10 od 10, iskreno. Čips je, kao čips tortilja urolan, skroz ok. Ukus 3 od 5, onda miris zapravo je dobar, 9 od 10. Po neki roštilj ili neka piletina na roštilju, baš je lepo. Da li bi kupila ponovo? Ne. Ovoga sam se bojala baš. Ok, ovo ne razumem šta piše, ali piše da je ljuto, vrući Korean snack. Da, eto otprilike kako tu izgleda. Ne znam ljudi, ja se već bojim. Znači morali su da koriste 2 reči da opišu koliko je to ljuto. To mi se ne sviđa. Evo ga. Ajde vi prvi pogledajte. To izgleda baš ljuto. Nema neki miris, dobro. Izgleda baš ljuto. Čekaj da mi se ne prospe. Pogledajte ovo, izgleda baš ljuto. I zašto je sticky? Lepljivo je. Dobro. Živeli ljudi. Malo kasnije ta ljutoća. Evo sad me stiže. Neću završiti. Ali samo da kažem nešto. Ovo je... Tekstura je kao makaroni. Kao testenina, samo da je pečena. To mi je jako čudno. Dobro, nije toliko ljuto koliko sam se ja bojala da će biti. Da nema neki miris. No šta? Ovo je ispalo ok. Za ovo sam se dosta bojala. Ispalo je sasvim ok. Rekla bi, tekstura makaroni su, tako da kako to da ocenim, ne znam, 5 od 10. Ukus 3 od 10. Nekako je slatko ljutkasto. Volim to obično, ali nekako u ovome ne volim. Ne znam, čudno mi je. Miris nema. Ne znam. 5 od 10 recimo. I da li bi kupila ponovo? Za sebe ne. Za mog tatu možda jer on to voli. Tako da, eto. Sljedeća stvar su ovi korneti. Kao mini korneti, ali unutra imaju puter od kikirikija i džem od jagode. Evo i ovdje je opisano. Znači gore je puter od kikirikija, dole je džem od jagode. U stvari ne razumem iskreno. Ne znam, sa čokoladom da su ti mali, pa ajde. Ali ovo mi ne zvuči dobro, ali neko je smislio i neko mora da proba, a taj neko sam ja. U redu, pogledajte. Smrskano je. Dobro. Miris nije dobar. Ok. Uopšte mi se ne sviđa taj miris. A gle kako... Izvini, gle kako izgleda ovdje. Kako lepo. Njam. Šta je ovo? Šta je ovo? Fake itty. U redu, ajde. Možda ću celo da stavim u usta, da probam da dobijem sve odjednom. Ajde, stavit ću sve. U redu, donela sam čašu vode i kofu za pljuvanje, pošto očigledno mi treba da se ne šetam sad 500 puta. Započeo je ukus da bude okej, ali onda, ne znam, i taj puter od kikirikija je to od jagode, toliko je jeftino, toliko je plastično. Mislim da je ovo najodvratnija stvar do sada koju sam probala. Evo, odmah mogu da kažem tekstura 0, ukus 0, miris 0. Da li bi kupila ponovo? Ne bi. Ne. Ok, ovo sam uzela, mislila sam da je nešto crazy, ali ispada da su samo makaronci, ali vidjet ćemo. Opet je pucketavo kao. Sad ćemo da vidimo. Kao kofije, nemam pojma. Spakovano je ovako. Dobro, to je baš slatko i u baby rozi boji. Evo, pogledajte. Iskreno, ovo je baš slatko. U redu da otvorimo. Nisu kao makaronci, mislim da je više kao keksić neki. Dobro, miris prelep. Jelo kako je slatko. Kao neka jagoda nešto, baš je medeno. Ok, da probamo.
Prelepo je. I da, podsketam je opet ustima. Tako da, ovo je korektno. Ali mi se baš sviđa i konačno malo mi je osvežio nepca ili šta god od ovog prošlog. To je bilo... Imaću traume do kraja života od toga. E pa za ovo, rekla bi tekstura da je... Pa iskreno mogu da kažem sve 10 za ovo. Mogu da kažem, a naročito nemam sad cenu, ali bilo je možda 1 evro, 2. Baš je lepo i baš ima puno unutra, tako da baš ekstra. Da, mislila sam da su makaronci, pošto je ovdje na slici očigledno makarons, ali nije. Nema veze, svakako je baš dobro i daću sve 10. E pa sad, ljudi, posljednja stvar, a možda i najviše iščekivana stvar su Bean Boozled Jelly Beans. Zašto to govorim, možda se pitate? Zato što ovo nisu obični jelly beans, kao što vidite tu, već, evo da vam malo prikažem, imamo 2 jelly beana, ali može jedan da bude jedan ukus, drugi ukus i mi ne znamo koji je koji, nigde to ne piše. Može da bude spaljena guma, likoriš, mokri pas, banana, smrdljive čarape, tutti frutti, pasta za zube ili neka borovnica, povraćka ili breskva, smrdibuba ili marshmallow, slinac ili kruška. Tako da, isprobat ćemo od svakog po jedan. Da vidimo šta ćemo dobro da dobijemo. Ja to sad manifestujem da ćemo dobro da dobijemo, ja se nadam. Ali, poznavajući mene i moju sreću, teško. U redu. Prva je ova roza. To može da bude stari zavoj ili taj pomegranat. To je neko voće, uglavnom lepo. Po mirisu. Mislim da je stari zavoj. Ima ukus na jod. Mislim miris. Nije. Ali stvarno smrdi na jod. Ok, dobro je. Taj pomegranat je to voće. Dobro je. Dobro je. Dalje imamo ovo naranđasto, što je ili povraćka ili breskva. Ovako izgleda. Zašto sve smrdi? Ok. Povraćka! Oj Bože. Kako naprave da ima ukus povraćke? Ja ne razumem. Kako je to moguće? Kako sam... Gle koliko sam se naježila. A ima još da se proba. Dobro, idemo dalje. Molim te nešto lepo, molim te. Ok, plava, ovo ne može da bude loše. To može da bude ili pasta za zube ili borovnica. Ajde, daj mi pastu za zube, samo da osvežim. Pasta za zube. Dobro. Ili? Ne znam. Nešto lepo jesti. Ovo žuto može da bude mokri pas ili banana. Više neću ni da mirišem jer sve mirišem onako gadno. Ajde. Molim te, banana. Banana. Ok. Dobro. Sljedeće imamo ovo crno. To može da bude spaljena guma ili licorice. Što iskreno ne volim ni jedno ni drugo, ali ajde. Pljunut ću zato što ne volim licorice, ali dobili smo dobar ukus. Ne volim ga. Alright. Sljedeće. Pazi, ja ne mogu da provalim. Šta je sad ovo od ovog? Da li je ovo gore ili ovo dole? Nisam sigurna. Znači, ili može da bude mrtva riba ili banana, ili može da bude smrdibuba ili marshmallow. Ne znam. Ajde, živeli. Možda smrdibuba? Ne znam. O moj... Ovo brownie smo, to je ili cappuccino ili valjda jetra i luk, tako nešto, ajde. Moram polako da žvaćem. Cappuccino ima ukus kao one bombone od kafe. Šta nismo još? Ovo zeleno nismo. Znači, ovo sljedeći je ili slinac ili kruška. Što si ovo radim? Zašto si ovo radim? Ne. Ono prošlo što je bilo gadno, to je bila mrtva riba. Ovo ćemo sada da vidimo da li je smrdibuba ili marshmallow. Yeah! Marshmallow je. Super. Da, znači ostalo nam je to za tutti frutti što ne vidim. Evo ga. Sad ga vidim.
Tutti frutti. U redu! I iskreno poješću još jedan ovaj plavi, šta god da je. Ovo je pasta za zube. Dobro. Ne da je ovo bilo stresno, nego je apsolutno bilo stresno. Ja ne mogu da verujem. Užas. Užas! Očekivala sam da će da mi bude gadno, ali ne ovoliko gadno, ljudi. Ovo je užas. Ne mogu da ocenim ove jelly beans zato što su svaki različiti, ali mislim da je zabavan izazov, ali nije mi jasno kako oni naprave ukuse koji su identični tome što piše. Nije mi jasno, niti će mi biti jasno. Ok, ljudi, to bi bilo to za današnji video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite lajkić i također se subscribeujte ako želite još ovakvih videa. Ja ne želim, ali ako vi želite, žrtvovat ću se za vas, šta reći. To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!